U Erdeviku je bila startna pozicija za bicikliste koji su učestvovali na državnom prvenstvu u vožnji na hronometar. Svi uslovi za ovako takmičenje bili su idealni, tako da su i biciklisti bili zadovoljni. Jedna od učesnika bila je i Ilana Todorović, članica BK Shade, koja je u svojoj kategoriji zauzela treće mesto. Naravno, uvek može bolje, ali zadovoljna sam, mislim, šta da kažem. Kakva je bila staza, kako bi ocenila? Pa staza je za moj ukus odlična, sve je ravno, jedino vetar malo dune, ali je ravno, to je najbitnije. Na takmičenju je učestvovao i Dušan Rajović, naš reprezentativac, inače član poznatog profesionalnog italijanskog tima Coratec. Ovaj uspešan biciklista do kraja leta učestvovaće na mediteranskim igrama u Alžiru, a zatim i na trkama oko Venecuele. Stazom u Erdeviku i svojim rezultatom je zadovoljan. Staza pa nije bila mnogo zahtevna, je bila od jednog čunja do drugog čunja sa okretima 30 km. Da, zadovoljan sam, imao sam malo više sreće, drugi vozač koji je bio na drugom mjestu ima mali peh, ali to je biciklizam i to je sport. Predsednik Biciklističkog saveza Srbije Radomir Pavlović pohvalio je organizaciju i istakao rekordan broj učesnika. Jedan prelep događaj, a za sve su tu zaslužni kako dobro organizatori, tako i veliki odziv ekipa. Danas imamo rekordni broj od 200 učesnika, što nikad u istoriji biciklizma Srbije nije bilo da se pojavi u ovoj disciplini 200 takmičara. Uz to ide i dobra organizacija, ovde staza je jako dobra, bezbedna, sigurna, ono što je između ostalog važno, a i kvalitetno da se odaberu najbolji biciklisti, da se stvarno pokaže ko je bolji na ovoj stazi se vidi. Državno prvenstvo proteklo je po planu i bez poteškoća. Trka je veoma bila dobra, poziv je preko 200 takmičara u svim kategorijama. Krenuli smo od kategorije mastersa, odnosno rekreativaca, pa preko seniora, juniora i juniorki, tako da evo sad upravo voze mlađi kadeti. Moram da kažem da je sve ide po planu, sudije su napravili startne liste, tačno se zna kad ko startuje, u koliko sati ima vreme kada startuje i trka teče, već smo imali proglašenja određenih kategorija, tako da sve je u najboljem redu. Organizatori ovog sportskog događaja bili su Biciklistički savez Srbije, Biciklistički klub Šid, opština Šid uz podršku saobraćajne policije i dežurne ekipe hitne pomoći.